Mi smo ovde pred izborne kampanije, a isto tako u Sjedinjene Američke Države isto pred kampanije, a isto i u Evropske unije su bili izbori, pa sad novi ljudi tamo će da dođe. I ja očekujem da sljedeću godinu će da ima dosta napredak u pravcu dijaloga sa Srbijom i da dođe do neke ključne rešenje. Ali imamo ohridski dijalog koji je već jedna strana prihvatio, druga strana nije prihvatio. Ima i jedan dokument koji je Srbija poslao u Evropsku uniju da ne prihvata celokupni taj sporazum u Ohrid. Bilo je posle toga i Banjska, koje je jako problematično, i ja vidim i smatram da dijalog posle nove izbore u Sjedinjene Američke Države će da krene još jedno od nule. Tako to želi i kosovska strana i srpska strana i najverovatno će da dođe do jedan ključni sporazum koji će da bude za uvijek mira među građanima Kosove i Srbije.